Gdje su djeca? Di su Lija, Mileona? Di su oni? Lija, Mileona? Da ti ga. Da ti sutra, pošto. Pa šta vi tu radite? Alo? A gdje je Leona? A dođe. Ali nema... Sutra ćeš doći. Evo je Leone! Evo Leone! Ajde. Nećemo zatvarati vrata. Ajde, izlazi van, jer se nisi ni obukla. I, bracini prsti, pazi. Ajde, nećemo se igrati u armaru, jako lijepo, ali ajde, izađi. Ajmo. Ajmo, tenisice, Lona. Ajmo, dosta. Ajde, papa. Idu mama i tata. Mi idemo na sladoled. Je li ide neko s nama na sladoled? Ide Lijan, dobro. Ja li ona na sladoled? Mama. Leona će ostati, dobro, ajde, bok. Ajde, pozdravite sve. Ćao. Hej, bakery. Šta radimo? Ajde, snijamo šetnju na sladoled. Ajmo. Čekaj, ja. Kako silna ljubav, da. Ajde. Još ćete se ljubiti. Ne znam šta sam snimao. Daj ti mene. Seko, ti? Ja. Lijema ćeš, ajde. Hvala, bravo. Ajmo. Ajmo. Idemo sladoled, nas čekamo. Čekaj, sakri. Nema naša. Nema tata naučale. Nema se tata naučale. Pa di su mu naučale? Sakri. Sakri joj naučale. A di je držao tata naučale? Da stavio na glavu ili na oči? Glava. Na glavu, joo. Na oči. I na oči. I ti si mu rekao da spusti, jel da? Spusti. Da, da. Spusti. Ajmo. Hoćemo mi ići na sladoled? Da. Moka. Ja, ruka, daj. Daj se. Lijam, ruka. Tako, može, super. Wow. Inače, samo da znate, ovo je prvi put ikad. Tako možete uvijek hodat. Ja uka diži, ja padne. Da li jem ne padne? Ti pati seko da li jem ne padne. Bravo. Kako diži uka, jel? Da. Bravo. Ja padne, ja uka padne. Nemojte mi skupa pas. Ajmo. Ajmo. Joj, sad ćete Lijame gnjavit da je uvijek daješ ruku. Leona, ako braće ne želi dati ruku, okej. Okay. Lako vas dvoje. Koga ima? Ko? Kolica? Dosta. Dosta. Ne dira, ne dira. Samo gledaj. Samo gledaj. Ja dosta, dosta. Dosta, Lijame. Ja hodi. Polako. Pola... Leona. Pusu ti je dao, sad ga pusti. Dobro, neću ti dati ruku. Ne želim ti dati ruku. Dam ti pusu, odlaj mi ruku. Leona, ti se okrećeš da vidiš gdje je brace, jel da? Čekaš Lijama. Kako se ona ko šefica, a Lijam da je... Hvala. Opet Lijam, opet i dala. Neće, dosta reci, dosta. Dosta. Dosta, puse, nema više, potrošio sve. Sve je potrošio. Ovo dvoje ste cirkus. A jesi se vi kupali? Aha, di su ljudi? Ne znam, di su ljudi? Pitaj tatu, okreni se prema tati pa pitaj. Ljudi, di? Daj pitaj tatu. Papa. Pitaj di su ljudi? Papa. Spavaju? Da? Da, spavaju ljudi. Ajmo mi na sladole dok ljudi spavaju. Ruka Leona, Lijam ti te traži ruku. Ajde. Dajmo sad, ajde. Hvala. Bravo.
Ne mogu ja ući, to nisu naša. To su slične. Ali mi imamo slične takve, da. Da. Ima haljinu. Seka ima haljinu, pa nema Seka haljinu. Ima majicu. Imaš majicu? Da, ja imam majicu. I tata ima majicu. Ja, majicu. A mama? Pa, te, da. I tenisice. Da. Dobro. Maka, mača, če, ima ga. Učit ćeš u kolica? Da. On tako te snima. Pa uđi ako hoćeš. Dobro. Leona, ćeš i ti ući u kolica? Neće. Okej, okay, onda se mi odložim. Ajmo. Hoće vidjeti pesnike tu? Tako ćemo ne, brže doći, Leona ne tu. Tako ćemo brže doći na sladoled, jel da? Uđi, buj. Ajde. Krive strane podaš, ona se stvari, miče ti se, ona na krive strane. Aha, da prođe striček. Ajde. Dobro. Striček trči. Nije mu dobro. Ajde. Što bi ti šetao sam? Da. Ajde. Ne tamo. A vidi kakav mali pasak tamo. Dugo je trajala šetnja u koči. Doja. Ja može, ja panje. Da ćemo pokazati zalazak. Ajmo. E, jel se vidi? Vidi se, donekle. Ajmo dalje. Sviđa sunce, Lijame? Da. E, Leona, dođi da te nešto pitamo. E, je li ima sunca? Nema. Gdje je sunce? Lijan kaže da nema. Tamo. Tamo je, bravo. Je li ima sunca? Gdje tamo je, vidi veliko. Gdje je sunce? Pokaži. Oni su se tako jednom svađali. Ima sunca. Nema, ima, nema, ima. Ima puno pas. Ruku, ajde daj. Daj mi ruku. Daj, ajmo. Ja sam papa, ja sam. Gdje su ljudi? Daj ti meni ruku. Ajmo. Ajmo brzo. Čokolada? Da. A ti? Da. Kakav ćeš ti? Sorry. Oćeš u kornetu ili ćeš piti onak kak si učer pio slad vod? Oće. A šta ćeš raditi? Piti. Tak ćeš piti iz čašice? Da. A ti ćeš malo grickat kornet, može? Da. Dobro. Jeste spremni, idemo? Da. Ura! Ura! Ajmo! Ajmo. Ajmo. Mamo, ajde. Vozimo. Jel fino? Ajde, uživajte sad u miru. Pa pa, ali ste pa pa? Pozdravite. Pa pa. Sve si pojel.